Šta? Brate, ja ništa ne Majka, tava pička od sestrata, ša? Broza, ništa ne kon. Vidi ovaj nogat. Vidi ga ovaj Nilija. Pojeo čips, brate, sad mu ljuti usta i ne zna šta mu Znaš koliko mi je ljuta u ustima, nemam priča. A i ono tasko napravi. Helikopter, ono, znaš što promučkaš, brate. Započe gutaš. Jel znaš, ako sklopiš oči i ako ispležiš jezik je ovakav, i ako isturaš sol, osjetit ćeš sol na jeziku. Jes, to je istre, ja znam, podržavam, čeka 100% probaj, ajde. Šta da probam? Probaj, brate, idi, uzmi, ne mora sol bit. Ne mora, ovako, zamisli da imaš sol. Evo, Maki će to probati, Maki, zažmiri. Neću, ja nisam glup, Arome. Šta si skontro, da nam ispriča? Ljubav.